Uskoro počinje borba do posljednjeg otkucaja zaljubljenog srca. Da li je moguća veza sa znatnom razlikom u godinama, saznaćete u ringu. Kroz meč nas vodi pristrasni sudija, muž znatno mlađe žene, Vojan Nedeljković. Dragi poštovani gledaoci, večera će se lomiti koplja oko slomljenih srca. Naši borci koji veruju da ljubav ne bira godine, niti za njih pita, pokušat će da odbrane svoj stav od protivnika koji smatraju da su godine jako bitne i da je nemoguća veza kada je razlika u godinama prevelika. A naš generalni sponsor, pravljen po tradiciji istoka, a tehnologijom zapada, ne pita za godine, a razliku meri isključivo kilogramima pre i posle korišćenja ovog preparata. Diet plus, kilogrami minus. Želimo da znamo i vaš stav, dragi gledalci. Zato nam kažite, da li može da opstane veza sa znatnom razlikom u godinama? Slanjem SMS poruke, može ili ne može, na broj u dnu ekrana. A sada naši borci, moderni gladijatori koji će za odbranu svog stava koristiti najubojitije oružje savremene civilizacije, a to su reči, poštovani gledalci. Plavi ugao, indeksi, bijelo dugme, vatreni poljubac, legenda, roka i autor legendarnih narodnjaka. Kako godine prolaze, on je sve mlađi i mlađi. Ja sam doktor za rock'n'roll Milić Vukašinović i ovdje sam da zastupam stav da mogu da opstanu brakovi i veze sa velikom razlikom u godinama partnera u tom braku ili u toj vezi. I to ću da dokažem. Šakama ili riječima. Milić Vukašinović! Zdravo, Mićo. Dobro večer, dobrodošao. Reče. Crveni ugao, televizijska i filmska glumica, pisac, balerina i novinar, kao predsjednica fondova Orion i Nova Barka, koja se zalaže za pravo životinja, ljubi životinje, ali je bez dlake na jeziku. Ja sam Jelena Tinska, bila sam udata za muškarca 17 godina mlađeg od sebe i razveli smo se zato što je on bio moj deda. Drugim rečima, velike razlike u godinama. Ukoliko je muškarac stariji, moraju da propadnu, ali ukoliko je žena starija, možemo da diskutujemo o tome. Jelena Tinska! Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Bolje vas našla. Evo, dakle, prvi borci u novoj emisiji. Pravila boks meča su sljedeća. Koristite, dakle, borite se u tri runde po 10 minuta. Odgovarati i razgovarati isključivo na temu emisije. Za nepridržavanje teme dosudit ću vam neaktivnu borbu i dati reč vašem protivniku. Ono što je bitno. Imate tri udarca ukupno za cijelo vrijeme ovoga meča, dakle kroše, direkt ili aperkat, to vam je poznato, je tako, koje koristite tako što dižete tu tablicu i ovog tog trenutka protivnik mora da prestane sa pričom najmanje 30 sekundi. Za vređanje protivnika dosudit ću vam udarac ispod pojasa. Dakle, to pa, evo, prilike tako. Ako ne prekinete tim vređenjem, onda će vam upadati u tehnički knockdown. To je jako opasna stvar u boksu, to znate. Oduzima vam se reč do kraja runde, a od vas se očekuje fer i čista borba. Znam da ste savršeni borci, pozdravite se, izvolite i zauzmite vaša mesta. Počinje prva runda. Da li postoji i kolika je normalna razlika u godinama, Jelena? Ne postoji normalna i nenormalna razlika u godinama. Postoje afiniteti, postoje ljudi koji privuku jedno drugo
i može da se dogodi da to bude neka katastrofalna razlika, ali u kom grmu leži zec? U tom kad počne veza i kad počnu različita interesovanja, onda u većini slučajeva veza između starijeg muškarca i mlade devojke pada u vodu i obrnuto. Ali postoje naravno izuzeci koji potvrđuju pravilu. Šta kaže Mića Vukašinović, doktor za rock'n'roll, da li postoji normalna razlika u godinama? Pa ja, koliko sam čuo, obično se kaže da 5 do 6 godine kao normalna razlika. Ali za vas to nije normalno? Pa, meni se sad desilo da sam u svom trećem braku, u takvom braku sa velikom razlikom. Šta znači velika? Kolika je ta razlika? Pa razlika je 24 godine. Je to u redu? Šta kaže Jelena? To uopšte nije u redu, zato što se ja sada pitam da li ćeš ti nju, svoju ženu, lišiti materinstva ili ćeš na roditeljske sastanke ići kao deda? Mića odgovara i kaže... Ja ću ići na roditeljske sastanke... U kolicima. Ali neću... Niko neće reći mom detetu, jao, došao ti je deda. Kako to misliš? Znaš šta im već je mladosti? Kako? Pa ima ljudi gdje nije razlika toliko velika, dođu, prije vremena ostare, pa onda kažu djeca u školi, eno, došao ti deda. Da, a ovdje će da kažu, jao, došao doktor za rock'n'roll u školu! Jelena, iskustva su različita. Kažu da te znatne razlike godinama mogu da donesu probleme. Kakve su vaše iskustva? Pa, ja sam imala jedan brak u kome sam bila starija 17 godina i meni je bilo jako dosadno. Ja sam želela dinamičan život, a moj muž je želeo nešto sasvim drugo. Da sedi kod kuća, gleda televiziju, da jede i da pije i da radi neke druge stvari. Pa ko je tu onda bio stariji? Pa, on je bio stariji i ja sam morala ga ostavim i da nađem mlađeg. Da li je Mićo, tako bar tumači narod, očinska figura, po znacima navoda, najčešći uzrok zbog kojeg mlađe žene idu u krevet sa znatno starijim muškarcem? Pa to je bilo prije, sada je to sponzora uglavnom. Zbog para i zbog materijalne koriste. Zbog para i materijalne. Da, i to su uglavnom kontraverzni biznismeni. Oni? Da. Jelena, da li ta razlika u godinama, kada je muškarac mnogo stariji od partnerke, dolazi do vremena do zamora materijala, da li on možda posle može da prođe generalni tehnički pregled, a žena traži više? Ili je obrnuto rečeno, ako je žena mnogo starija, da li muškarac se može zadovoljiti sa starijom ženom? E, vidiš ovako, tu postoji jedna teorija gde se u današnje vreme apsolutno to, u današnje vreme, od uvek, se tolerisalo da je devojka mlada, a da je muškarac stariji. Čak u Kini se 2 puta udaju devojke. Udaju se prvi put za vrlo starijeg muškarca, od njega sve nauče i onda se udaju za mlađeg muškarca da one njega uče. Znači, to se dešava u Kini. Međutim, ja smatram da je, ako već moramo da pristanemo na razliku u godinama, da je onda mnogo logičnija veza između starije žene i mlađeg muškarca, nego između starijeg muškarca i mlađe žene. Zašto? Kad je žena starija, ona zna, a on može. A kad je muškarac stariji, ona misli da tako treba. Šta kaže Mića na tu temu? Direktno Jeleni. Prije svega, mi sad pričamo o tim razlikama u godinama. A mogli bi da pričamo da brakovi generalno propadaju? Zato što bi ja, recimo, kad bi zaveo vlast u svojoj državi, u idealnoj diktaturi dobronamjernoj, onda bi svako morao da prvo živi godinu dana u malo stančiću, eto, ne mora 3 sa 3, pa da podnese zahtjev za sklapanje braka. I nijedan brak se ne bi raspao. Aha. Dobro, lepo je, ali ovo već spada malo u neaktivnu borbu. Mićo. A te razlike u godinama se tiče seksa i toga. Prije svega, kako izađemo iz puberteta, mi više se ne ložimo na slike, dobro, na guzove, na sifone i tako dalje. Mislim, govorim sa muške strane. Mislim, da, tako da, pravi seks je inače. Kada se dogodi čarolija u glavi, a kada je neko začaran, onda ne primijeti neke fizičke
nedostatke. Zato mogu da opstanu bilo koja veza sa razlikama velikim u godinama, zato što loženje nije direktno na tijelo, nego je loženje iz glave. Iz glave! Dobro. A Jelena, da li su onda Viagra i slični medikamenti blagoslov za veze starijih muškaraca i mlađih žena? Pa ne znam, ja sam čula da mnogi umru od srca. Od Viagre? Pa da. Aha. Pa da li to je pomoć i da li je to u stvari nastavak onda te veze između starijeg i mlađe? Pa ne razumim te baš dobro. Mislim, misliš da je najpresudnije za jednu vezu da ti se digne? Pa meni ne. Ali sudija... Sudija se ne izjašnja u ovoj emisiji. A da li je to pomoć u radu, pomoć u kući, mala plava tableta? Evo ovako, možda je to pomoć, ali obično kažu da nije bitno koliki je. Dobro. Važno je da je dobar tehničar. Da. A sad ja imam tu svoju teoriju. Ne, ne, ja imam svoju teoriju. Samo neka on bude veliki, ja ću da odradim tehnički deo. O, četiri daštanja. Evo, ja ću Jeleni da odgovorim na ovo. Evo ga, direktno pravo lice. Jelena, moja draga, kad je žena dobro pripremljena, napaljena dobro, onda benil kapi gurne u organ i doživi orgazam. To je tačno, to je tačno. Ja smatram da je mnogo dobro to ponekad uraditi sam. Zbog toga što? Da mislim, ja se okupam u divnoj peni za kupanje, namažem se skupim mlekom za telo. I sad ću da se znojim s nekim majmunom koji nema pojma o mom telu. Ja ću to da uradim za 2 sekunde sama, pomislivši na ono na šta hoću. Ali, postoji i ono, kaže, dragi, ajde sada uđi, napaljena sam, a on kaže, pa ušao sam. Mićo, poeni idu nekako više ka Jelenoj strani, čini mi se ovde, ali da li mlađi muškarci su bolji seksualni partneri od starijih ili je istinita narodna poslovica? Bez starca, da, nema udarca. Da čujemo šta kaže. Prije svega sa iskustvom, jer se podrazumijeva da taj ko ima više godina, ako je to muškarac, ima više iskustva i onda samim tim bolje kontroliše sebe, ima bolju samokontrolu, što je jako bitno u seksu. Samokontrola? Da, samokontrola. Da slučajno ne doživiš orgazam. Dobro, mi smo ušli sad već u seksualne teme. Pa nisam završio. Izvolite. Taman da ga ona završi, u stvari taman da ona doživi orgazam, a ti ga već doživio. Mislim, da se to ne bi desilo. Dobro. Muškarci, iskusni muškarci, a to se podrazumijeva, znači da imaju godina, imaju mnogo bolju samokontrolu i mogu da sačekaju svoju partnericu ili damu. Dobro. I da je zadovolje. Da li je Žikino kolo. Znate li pesmu Žikino kolo Milića Košinovića? Da. Mislim, obrada Žikino kola. Da, da, da. E sad, u toj pesmi ona kaže, nemoj Žiko, vidjet će me tata, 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 e, i tako dalje. Da li je Mića, i tada još, to je pesma davno pravljena, doživeo samo ženu kao jedan seksualni objekt mladi koji treba iskoristiti? Pa ne znam, pitajte Miću. Baš kako ste vi doživjeli tu pesmu? Pa ja nisam uopšte doživjela. Ne. Ne. Ne doživljavate. A šta kaže Mića? Ma normalno, Jelena sad folira, a... A ne folira. Masturbirala je na onaj spot. A, sjećaš se u sjenu? Šta u sjenu? Ona scena. Šta? Ona scena, ja i Stana i ta. Ne. Niste gledala taj spot? Dobro, imamo još malo vremena. E, za laganje, koje su kazne? Za laganje nema, ne. Pa nisam stvarno, ne bih lagala. Pa gdje si ti živala? Ja sam živala na Tašmajdanu. Nije u senu? Nisam. Dakle, da li su muškarci kao vino? Što stariji, to bolji, a žene samo starije? Prije svega, neko brže stari, neko kasnije. Dobro. Nekim muškarcima starenje prija i gledaju čak muževnije, markantnije, nego kad su bili mlađi.
a to važi i za žene. Aha. Mada to sve, mislim, nije bitno za jedan zdrav odnos i zdrav seks u jednoj vezi, jer se ta veza odvija na mentalnom planu. Dobro, da isto pitanje važi za gospođu Tinsku. Da li su muškarci kao vino, što stariji to bolje, žene samo starije? Ne, ovako, kad je muškarac stariji, onda kad pusti stomak, što mu dobro stoji stomačić. Kada sedi, dobio je s godinama. A žena, kada pusti stomak, vidi kravu. Kada sedi, baba. Mislim, tako da je to potpuna nepravda na ovom svetu. Međutim, pandan Mić i ja sam odlučila da bolje budem nečija baba nego samo baba i ja imam tri unuka. Gotovo. Završena je prva runda. Šta poznati misle o vezama sa velikom razlikom u godinama? Reč poznatih. Pa ja mislim da veza sa velikom razlikom u godinama može da opstane. Po tim podrazumevam neku veliku generacijsku razliku i naročito u starijoj dobi, znači negde kada pređete... Po meni neki parovi su se ostvarili, znači kada je razlika između 65. i recimo muškaraca, žena 45, to je mislim potpuno u redu, ali sad u nekim da muškarac ima 45, a devojka 18-20, to mislim da ne može. Veza sa znatnom razlikom u godinama može da opstane pod nekoliko uslova. Da imate znatne godine i da shvatite da ta veza je oročena, dakle da može da funkcioniše samo nekoliko godina ili nekoliko meseci. Da ste svesni šta želite da toj vezi pružite i šta iz te veze možete da dobijete. I da ste svesni da sve ima svoj rok trajanja, pa i takva veza. Veza starije žene i mladog muškarca je, da kažem, hajde sad u posljednje vreme, čest fenomen, znači neki primjer koji se potvrđuje. Većina ljudi se strade, već, da kažem, većina brakova je zasnovana tako. Lepo Brena, na primjer, sa Bobom Žinovićem, sada, ne znam, Jelena Krleuša sa Tošićem. Nije, da kažem, neka ogromna razlika u godinama, ali svakako postoji. Svaka veza između dva partnera je normalna. Ne vidim nikakvu nenormalnost ni u kakvoj vezi, pa ni u takvoj. No, ono što je jako važno jeste da mlađi partner od svoje partnerke mora da zna koja su očekivanja, da ih jasno kaže svoje partnerki, a da ona naravno sa svojim godinama pruži sve ono što se od nje očekuje. Ukoliko to nije tako, ukoliko imamo zabludu da nas neko voli samo zato što smo u tom trenutku lepi i zgodni, veza neće uspeti. Mlade devojke se udaju za da kažem, mnogo starije muškarce iz razloga što... Kako vam rekao, pre svega traže neku sigurnost, stari muškarci su svakako izgrađeni, već znaju šta će da rade. Znači, to je jedna priča koja mladoj devojci dolazi kao jedan oslonac u životu što imala, kažem, opet se to povlači iz nekog ranog perioda kod oca, neku sigurnost, neki oslonac i to traži naravno u budućem, da kažem, u nekom partneru. Koji svakako, ako je stariji, pretpostavljam da će tražiti nekog ko počinje na njegovog oca, po nekoj psihologiji. Mlađe žene se vezuju za starije muškarce zato što nisu pronašle sebe i sebe traže u životu starijeg muškarca, što može biti pogubno jer muškarcu može vrlo brzo dosaditi takva veza, pa će tražiti još 5-6 takvih za koje on ima prostora da se one pronađu. Dakle, vodite računa mlade žene koje ste sa starijim muškarcima. Prvo se ostvarite u tim svojim mladim godinama da biste mogli starijeg muškarca da uslovite svoju mladošću. Zbog čega bi mlad momak poženio mnogo stariju ženu? Ne znam, postojalo bi sad nekih hiljadu, verovatno zavisi šta je kome prioritet. Ja ne vidim neki preteran razlog da bi sem neke velike ljubavi ili neke velike strasti koje u tom izvodi uopšte u toj kombinaciji. Postoji mnogo razloga da mlad momak oženi mnogo stariju ženu. Jedna od tih je da je taj mlad momak za vrlo kratko vreme pronašao svoje mesto pod suncem, dakle pronašao je odgovor na pitanje šta je, čime se bavi, koja je njegova profesionalnost, gde se on nalazi u tom životu, u svom emotivnom, u svom saznajnom, odnosno kada ostvari sve nivoje znanja koje želi i onda poželi da pronađe ženu koja je adekvatna njegovom statusu. Normalna razlika u godinama se odnosi na negde 5 do 10 godina između muškarca i žene. To je nešto prihvatljivo.
gde oni mogu da se razumeju. Sve preko toga je već veliki taj generacijski gap ili prostor, da kažem, koji će se sve kasnije, da kažem, sve češće u nekom dalje perspektivi za te parove pokazati kao nešto što nešto što u stvari gde se oni razilaze. Normalna razlika u godinama je ona koja partnerima prija, koja ih ne remeti, koja ih ne uslovljava, u kojoj se dobro osjećaju, koja ih oplemenjuje, koja ih čini lepšim, profesionalnijim, zgodnijim, pametnijim, intelektualnijim i sve do onog trenutka dokle uživaju jedno u drugom. Šta god da ta cifra predstavlja, sve je normalno dok se u tome uživa. Šta vi mislite, dragi gledalci? Pošaljite SMS-a može ili ne može na broju dnu ekrana i pokažite da imate svoj stav. A sada, pojačanja. Političarka i ministarka za ljudska prava i manjine u vreme Slobo Vrati se Miloševića, profesorka na Pedagoškom fakultetu u Jagodini, doktor pedagogije, trostruka baka, novinar u Svedoku, u plavom uglu. Moja ime je Margit Savović. Ja sam mišljenja da nikome se na čelu ne piše koliko ima godina, pa ako naknadno otkrivate da vaš partner znatno stariji, znatno mlađi od vas, to ne treba da vas brine, uživajte u vašoj vezi. Margit Savović! Dobro večer, dobrodošli. Poštovanje. Izvolite, zauzmite vaše mesto. U crvenom uglu, protivnica matoraca koja je vredno studirala i završila fakultet. Postala školovani menadžer i učestvovala u Velikom bratu. Ima uspešnu karijeru voditeljke, glumice i pevačice. Ja sam Ena Popov i ovde sam da zastupam stranu koja je protiv velike razlike u godinama, da li u vezi ili u braku, a zašto je to tako, čućete kada uđem u ring i kada navučem one rukavice i pokažem, objasnim i dokažem zašto je to tako. Ena Popov! Zdravo, Ena. Dobrodošla. Studiju nikada. Stariji si, pa moram. Dobro, volim mlađe. Znači, ti si već na onoj strani. Dec uvek. Postavljam pitanja novim učesnicima, dok borci iz prve runde imaju pravo da repliciraju neiskorišćenim udarcima ili da dopune svog partnera kada im dam reč. Druga runda. Druga runda. Ena, Margita, da li može da opstane veza sa znatnom razlikom u godinama? Ena? Ne može. Zašto? Zašto i pretpostavljate da mislim, pošto sam u crvenom uglu. Aha. Zašto ne može? Pa smatram da ne može zato što mislim da ljudi sa znatnom većom razlikom u godinama imaju različite interesovanja, da im svakodnevnica nije ista. Odmah aperkat od strane Margita Savović. Vi ste baš krenuli. Čujemo. To za različitim interesovanjima više ne pije vodu. To je bilo pre 300 godina kada žene se bavile samo ručnim radom i decom. Danas su sva interesovanja dostupna i ženama. One su na društvenim mrežama, na internetu, u bioskopu, na Facebooku. Znači, interesovanja budu biti jednaka. Apsolutno se slažem sa vama, Margit. Žene su danas po meni aktivnije. Zamislite da ja nađem nekog gospodina od 50 godina i da sam ja tako aktivna, a da on ništa ne zna o tome. O čemu? Pita Margit, o čemu? Po čemu, eto, to što ste rekli, ne samo o ručnom radu, nego i o Facebooku, i o izlastima, i o nekim aktuelnostima. Pa danas nema čoveka koji o tome nešto ne zna. Prema tome, ja kao što sam i rekla u uvodu, nikom ne piše na čelu koliko ima godina, pa ja se upoznam sa nekim, a danas je veoma teško odrediti ko koliko ima godina. Kažite koliko imam godina. Pa ne bih sad voljela to da kažem. Ajde, procenite koliko imam godina. Procenite slobodno. Pa jedno, 28. Ozbiljno pitanje. Šalim se. Pa oko 47. Imate tri pića od mene, ja imam 60 godina. Prema tome, nikom se na čelu ne piše koliko godina i vi ne možete proceniti ni o muškarcu koliko ima godina.
I kada naknadno ustanovite, on je od mlađi od mene 20 godina, pa Bože moj, ja sam se zaljubila u njega, on u mene. I zašto ne bi veza opstala? Da, ali ja već u startu imam taj receptor u mozgu da ja ne mogu da se zaljubim u tog muškarca, zato što ga već u startu posmatram kao oca. Direkt, direkt, ovo, Margit Savović krenula. Da li vaše pitanje prema muškarcu kad ga vidite, je li koliko imaš godina? A on kaže, imam... A ne, nego mi se vidimo već da... Znači, onda, aha, ne dolaziš u obzir. Izvini, ja mogu do 5 godina. Razlike. Aha, pa, dakle, to vidite, je to. Znači, ako ja vidim muškarca, imam oči i shvatam da je znatno stariji od mene, dobro, u samom startu, ja ne dolazi opet u obzir da... Ja, pa sve ste potrošili, ja, nema više. Stavamo, sada će publika, ne? Ima. Da čujemo. Danas vi ne možete ni reći da muškarac samo sa godinama ima moći. Pogledajte sve one džipove. Ko se vozi tim džipovima? Mladi od 20-25 godina sa mnogo moći. I to verovatno nisu naslijedili od tate. Nego danas i mladi muškarci su veoma moćni. Bar materijalno, a ono što privlači devojke. Opa, da li je taj materijalni moment, ovi kažu ua, oni viču ua, da li je taj materijalni moment postao predodrednica za tu vezu neke mlađe dame i starije gospodina ili to nema veze sa životom? Pa vidite, ja ne vidim sada razlog zašto bi se neka mlada devojka opredelila za... Evo sada imamo, na primjer, tipa Berlusconi. Baš je ovako simpatičan, mlad momak, ovako fino izgleda i sve to, jel da? Pa mislim, zašto se mlade devojke zabavljaju s njim, nego isključivo zbog moći, novca i zbog nečega što on može materijalno da im obezbedi ili da postanu poznate možda zbog njega. Znači, zašto bi se neko odlučio za takvog gospodina? Baš me zanima da li on da čuva ovce negde u Šumadi i da li bi ga nekog pogledao. Aha. Razumete? Mislim, šta kaže Margit? Ja ne bi tako uprostila stvari. Mislite da mladi muškarci možda ne kače se do starije žene jer ona je moćna i bogata? Pa oni imaju, mislim da ne treba generalizovati. Mlađi muškarci se i iz drugih razloga kače za starije žene. To moram da... Iz kojih razloga? Iz kojih razloga? Pa iz tih razloga, na primjer, što možda one mogu nešto da im pokažu, što možda njihove vršnjakinje ne mogu. O, pa ja se ne bih složila. O, pa ja se ne bih... Ti moraš da slažiš. Mogu li ja da napravim ovdje repliku? Ne, ti me prekidaš. Pazi ovako, ovo je, gledaj, danas mlade devojke su doktori seksa prema moje generaciji. Prema tome ne bih se složila sa tobom, iako smo na istoj strani. Dobro. I to se upravo. Evo, hoće i Mića da doda nešto. Mića, izvali. Ne, ja hoću repliku na ovo što je rekla Ena. Da ona ima, kako se rekla, receptor u glavi. Mislim, to je predrasuda, okej. Inače se žena osvaja. Muškarac osvaja ženu kad pobjedi njene predrasude. A ti zbog svoje predrasude nećeš ni upoznati pravog muškarca. Jer pravi muškarac ženu osvaja intelektualno. U pravu ste. I svaki šarm je... U pravu ste, ne mori fizički da me privuče, nažalost. Svaki šarm je vezan za intelekt. I pre svega slušaj kad pričam. Slušam vas. I prije svega, muškarac da bi imao šta da osvoji, ta žena mora da ima duha. I samo se duh veže na duh. Onda rečenice imaju smisla, postoji sistem vrijednosti. Kako onda ona može da se oduševi ako nema duha? Je taj duh presudan ili nije, Ena? U pravu ste, ja se oduševljavam starijim, stariji gospodi, oduševljavam se i rado se družim sa njima. I slušaš bajke kad ti deka priča, jel? I pričamo i razumemo se i sve to stoji, ali parovi, emotivni partneri, rade i neke druge stvari, osim samo priče i svega toga. A ja ne mogu sebe da zamislim sa gospodinom od 50, 60 i ostalo u tom kontaktu. Margit, izvolite. Ovo je osmeh koji obećava da će biti direktno. Ja sam htjela da se vratim na ono što ste pomenuli, problem mlađih muškaraca prema starijim ženama. Šta to privlači? E šta je to? I oni traže majku. E pa ima taj sistem kod posesivnih majki. Tu uglavnom majke su krive koje vaspitavaju svoje sinove, da su one jedine žene na svetu. I onda taj mladi muškarac traži mamu u ženi. Zbog čega? Zato što mama... tretira sinčića, ljubi ga majka. Znate onaj sindrom, ljubi ga majka. I onda taj mlađi muškarac traži figuru majke i onda ta žena živi sa njim i sa njegovom majkom. Dobro, ja mislim da je kod Ene, koja je na mojoj strani, jel tako, nazve smo na istoj strani, branimo istu boju, ja mislim da
Ena ne može sebe da zamisli, a ja ću ispričati jednu scenu iz Seksi grada, pa ćete onda vi Enu razumeti. Dakle, Samantha je odlučila da bude s jednim dedom. Sve je bilo super, deda je bio šmeker, deda je poklanjao poklone, deda je umeo da priča, deda je pridržavao stolicu. I onda su deda čak popio i viagru. I onda su oni krenuli u krevet i dedi se pripiškilo i kad je ustao i pošao ka kupatilu, njegova guza se trebala tresla kao rahat lokum i ona je pobegla iz sobe. Upravo to. Direkt od strane gospođe Margi Cavović. Ja uopće ne razumem ovu priču. Kao da se ceo život okreće oko seksa. Znači, veza jeste, to je važan deo, ali da li mi mislimo samo... Direkt je bio, samo malo. Kroše, postoji. Ne može, udarac ne može. Samo da čujem. Da li mi u vezi samo gledamo partnerovu guzu, izvinite, pa ne znam. Po ceo dan i celu noć. Ne! Da li se trese ili se ne trese? Ne, sve je bilo super dok nismo ugledali guzu. Kada ugledamo guzu, padne sve u vodu. Ali da li je to važan moment? Pa važan je. Ako je neko estet. Pa ničija guza nije savršena. Moja jeste. Mogu da kažem da... Izvoli, Ena. Evo. Gledalci glasaju i dalje. Ovo su jako bitni udarci. Zašto izabrati gospodina koji je šarmantan, duhovit, prijatan i sa mlitavom guzom, kada imate mladog, šarmantnog, duhovitog, lepog i sa čvrstom guzom? A evo ga! Evo ga, evo ga, još jedan aperkat. Ona nastupa kao Tyson nekada, gospodin Savović. Ajde, navedite u procentima koliko me takvih mladih gospodina. Pa ja sam upoznala, ima ih. Ima ih! Retki su, ali ima ih! A gde se nalaze oni? Pa ne mogu da vam otkrijem, ali će onda meni manje ostati. Svaka čast! Evo ovako, samo da se okladimo. Evo sada, evo da se kladimo Ena i ja. Da ja imam tvrđu guzu nego njen dečko sad. E tako. Sa 62 godine. Veruj mi, ne znate ko vam je konkurencija, volje da se ne takmiči. Ja moram da kažem da je najveći baja u mom životu, bez obzira na to koliko sam ja u tom trenutku imala godina, imao samo 23 godine, jer muškarac se ne postaje, muškarac se rađa. A, kaže. A Margit kaže. Da li vi razmišljate o tome? Da vi sad, u vezi sa mlađim muškarcem koji ima sve ove atribute koje ste naveli, da će jednog dana i njegova guza da se opusti. Au, evo ga. Došli smo nekako, nam je zadnjica dominirala ovom rundom. Da. Završena je druga runda. Da vidimo šta narod ima da kaže za veze sa velikom razlikom u godinama. Reč naroda. Može. Samo koga je tolerancija u pitanju. Pa može, kažem, na neke godine može, ali već kasnije, ako je žena mnogo mlađa, teško. Ima izuzetaka, ali mislim da baš ne može da potraje. Može. Zašto? Pa ja što poznajem ljude, oni dobro žive i dobro im ide, a razlika je velika. Mislim da može, zašto da ne? Ako je mlađa žena, kako se zove, a stari muškarac, sigurno da prije, ali tako? O ukusima ne možemo da raspravljamo, to je definitivno. Zašto to rade? Pa dovoljno, negde kada iz ljubave, ali većinom ne. Interesa ili... Interesa, uglavnom. Verovatno da su našli u tome zamenu za svoju mamu. Pa i jedno i drugo može da bude. A da može da bude i stvarno da i kod mladih se pojavi ta neka nit koja... razvijen ukus za nešto drugo. Nije samo mlado i mlado, može mlado i staro. Pa dobro, jeste i jaz, ali ako ne možete da nađete adekvatnog partnera u svojoj generaciji, morate, onda ste prinuđeni da nađete nekog koji... Kod njih je već, mislim, ta materijalno-novčana strana izražena više nego ovaj, mada može da bude i u pitanju uzajamno interesovanje za određenu poslu. No ja mislim da je to pomodarstvo i hit, eto tako. Ajde, da probamo i to. Različiti su uzroci. Može da bude i materijalni faktor, može da bude i jedna psihološka podudarnost, duhovna veza, ali opet do određenog perioda. Ja to nikad ne bi uradio. Mislim da sam dao odgovor na to. Mislim da je malo je vremena da se ljudi
kao nekada razgovaraju, što bi se rekao, po starinski. Nego se nešto na klik, na brzinu. Na evo, ajde, nemam kredita i tako. Možda malo kad bi duže pričali bi došli do zajedničkog jezika i ljudi iz iste generacije. Narod reče šta je imao i hteo vezama sa znatnom razlikom u godinama. Uradite to i vi, dragi gledaoci, na broju dnu ekrana SMS-om može ili ne može. Umeđu vremenu, bez obzira na godine i razlike u istim, tradicijom istoka, a tehnologijom zapada, Diet Plus topi viša kilograma, Diet Plus kilogram i minus. Treća i poslednja runda. U trećoj rundi pitanja se postavljaju svim borcima. Svi mogu da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima i mogu da dopunjavaju svoje partnere ukoliko dobiju reč. Počinje treća i poslednja runda. Pitanja važe za sve učesnike, i za plavi i za crveni ugao. Stariji muškarci i mlađe žene su prirodnija kombinacija zbog biološkog sata žene. Postavlja se pitanje u ime gledalaca. Muškarci ne moraju da žure u vezivanje, jer dok su seksualno aktivni, oni su i plodni. Da li je to tačno ili ne? Da čujemo plavi ugao, ko želi. Pa i tu više nema pravila, zato što danas se materinstvo odlaže. Znači, nema, veoma rijetko kad devojka rađa u 20. godini, veoma su česti slučajevi da žene rađaju i sa 40 i sa 50 godina. I muškarci postaju tate sa mnogo godina, tako da to više... Šta kaže druga strana? Pa, mislim da je jako loše rađati decu u poznim godinama i još je lošije praviti decu u poznim godinama. Mislim da zaista bez obzira na sve to što se promenio svet i što se pomerila ta starosna granica i što svi izgledamo duže, lepo i mlado, da decu treba praviti dok smo od dobrog materijala, dok smo zdravi i dok smo mladi. Dobro, Ena, što radiš ti po tom pitanju? Da li će biti neki... Da li ima neki savet, savet svoje suborkinje? Samo dok nađem protiv koga. Aha, protiv. Protiv koga. A ne za. Šalim se. Šta? Naravno da će biti. Aha, Milić, izvolite. Evo, prepuštam. Ne, moram Jelenu ovdje da replicujem. Prije svega, spermatozoidi ne stare. A ni jajne ćelije. To nema, da, to nema nikad. Samo se broj kroše smanji. Ne, kroše, nije kroše, tačno. Kroše. Sve više autistične dece koju prave starci. E, ja sam dao spermogram. Imam samo 25% živih. Ali ti živi su. Živi, neoštećen. Kao da mi je 20 godina. To nema veze. Samo je broj problem. Pa živi su osnovati. I onda moram stalno da vodim ljubav da bi se taj jedan zaletio. Oni su ti živi, ali su ti matori. Ne mogu da stare spermatozoidi. Kako ne mogu da stare? Ne mogu da stare. To je genetski materijal. Sjeme. Sjeme ne stari. Ja ne znam, on je gospodin Milić Vukašinović. Jesi ti ušao u Guinnessovu knjigu rekorda? Nije, nego nisi učila. Nisi učila biologiju, ajde. Ne. Bježala si časova. Ja mislim da je veoma rijetko danas devojka koja sa 20 godina planira potomstvo. Sigurna sam da to odlaže bar do 30. i iznad toga. Jer prvo želi da ostvari karijeru, pa tek onda da... Tako, moja ćerka ima 3 sina. Alo, genijalca pravi star otac. E, mene je star napravio. Bojo. Pa vidi se. Mi mlade devojke... Da čujemo Enu. Mi mlade devojke nemamo sada sa kim da pravimo decu, pošto su ti mladi momci u vezama sa starijim ženama. Aha. Da li je to tačno? Evo vam starije muškarci. Šta kažete? Uhvatite se za starije muškarce. Za starije muškarce se uhvatite onda. Ali pitanje je koliko je on sposoban, što kaže Jelena, ipak sve to stari. Au. To žalosno. To što govorite, baš žalosno. Da je žalosno. Margić, ja želim da imam partnera koji je moj vrš tu negde, da smo, ajde, 5 godina da je stariji od mene. 7-8, maksimum maksimuma. Ali to je ono što sam ja, što ne znači da to vam odgovara. Razumete? To je moje mišljenje. Ali opet vi ne planirate još da je verovatno potomstvo. Ja planiram, apsolutno, sutra bih rodila 10 dece samo kada nađemo adekvatnu osobu. Sa rečima dela.
sa reči na dela, ekskluzivitet naravno imamo. Ena Popov će biti trudna uskoro, izgleda. To je najava. Ne, evo, ja ću jedni da dam savjet kako se nalazi prava osoba. Prije svega, nisam ja htio, nisam ja tražio, samo slabići muškarci traže mlađu ženu. Ja sam svoju ženu upoznao na Facebooku. I ja nisam gledao njen info, ja nisam znao koje godište uopšte. Ja sam na osnovu slike doživio ljubav, čaroliju ljubavi, kao i ona. I mi smo 6 mjeseci i vodili ljubav. Našli se, živimo zajedno. Prema tome sve to pada u vodu. Zato što intelekt to sve odrađuje. Mislim, taj dijalog, te rečence su napravile čaroliju. Nije ošte trebao info, ni godište. Dobro. Naravno, mi se šalimo i mi se suprotstavljamo jedni drugima. Ali a malo smo i ozbiljni. Ali smo malo i ozbiljni, ali sve vreme zaboravljamo samo na jednu stvar. A to nije stvar, nego je to ljubav. Dakle, ljubav ne zna ni za godine, ni za granice. Jeste, reče to Jelena, a postoji ona definicija koja kaže ljubav je večna sve dok traje. A šta je tela Margi da kaže? Upravo nismo zaboravili, nego ja sam vas upozorila da vi se vrtite oko seksa. Volim ga, rado ga se sećam. Kako? Oh, 4 daštanja. Ne, nisam razumela. Volim ga, ali rado ga se sećam. Dobro. To je lepo. Da li mladost i poželjnost mlađih partnera, bez obzira žene ili muškaraca, u vezi, izaziva veći ljubomor u starijih nego što je to uobičajeno kada su tu približno po godinama? Kako vi to doživljate? Pa opet ne razumijem da li ta poželjnost odnosi se opet na seks. I na sve? Na kompletnu ličnost. Naravno, to uopšte opet nema pravila, jer mlađi muškarac može biti apsolutno detinjast i nezrevo za ljubav, a isto tako može i stariji muškarac da bude. Prema tome, uopšte nema pravila. Ja hoću da kažem da kada birate partnera, kad se zaljubljujete, onda ja ne pitam koliko ti imaš godina. Jel, imaš 5 godina manje ili više od mene, aha, ne dolaziš u obzir, izvini. Aha! Šta kaže ova strana? Vezano za ljubomor. Pa znate kako, mislim da kada su, da kažemo, negde tu vršnjaci u vezama, da ipak tu ima više tih ljubomornih scena i svega toga, jer su tu nekih približnih godina. Može biti da, na primjer, stariji muškarac, pošto je već prošao dosta toga u životu, zna kada treba da mu se upali taj alarm da bude ljubomoran i zna šta je stvarno važno i šta nije važno. Tako da mislim da je tu, ali mislim da žene koje su u vezi sa mlađim muškarcima, da one mogu biti ljubomornije nego mlađe žene na... Aha! Dobro. Ljubomornije na svog partnera, mislite? Da, da. Pošto u ženskoj nam je prirodi, mi smo ipak malo strastvenije i onako više, da kažem, možemo da se brinemo ko s kim, kako šta. U čemu je čar veze sa razlikama u godinama? Ne znam, pošto nisam bila. U tome što mi tu nismo opterećeni uopšte da li će to opstati ili neće, uživamo u toj vezi dok traje. Prema tome, mi smo već nešto doživjeli i nema ošta mesta ljubomori. Dobro, nešto je Jelena htjela da doda? Ne, ništa. Ja sam samo htjela da dodam da sam ja toliko ljubomorna uvek bila i bit ću do smrti, da je to strašno. Bez obzira koje je u pitanju? Uvek sam ljubomorna. Dobro. Da li je... Imamo pitanje naših ljudi koje kažu da li je kriza srednjih godina kod muškaraca? To obično se kaže, kod njih nekako češće se izražava nego kod žena. Jedan od najčešćih uzroka traženja mlađih partnerki. Pa to opet samo rade nezreli ljudi. Oni koji uopšte nisu mogli sebe da ostvare i u tome žele da se dokažu. Ali sad, šta znači srednje godine? Ako pa ima Svetska zdravstvena organizacija, starost počinje sa 65 godina, onda koje su to stare godine kada nastavljaju? Norvežani traže da radimo do 75. To je najmanji problem. Tako da tu ćemo se nekako snaći. Da, ali vrlo često u našoj sredini se dogodi da kada žena krene da bude sa mlađim muškarcem, da u tom trenutku ne govore o godinama, međutim, zbog takve sredine, a to je sigurno tako, i zbog muške vezanosti za majku i za porodicu, kad taj mlad muškarac dozna koliko je ta žena starija od njega, on se uglavnom povlači. A beži, znači. Uglavnom. Evo ga Kroše Miće Vukašinovića. Mnogo je teže zadovoljiti ženu u srednjim godinama, da ne kažem u 50. Zato muškarci, znajući to i da bi bili dominantni u seksu, onda se oni hvataju klinki. Dobro. I nastavak glasi dalje.
Da, to, da. To. Ja, ali... sam pitala svog kuma, koji je jedan poznati muškarac i fantastičan muškarac i stalno ima klinke, a toliko je zanimljiv i fantastičan i toliko vredi s njim se družiti. A te klinke koje su sa njim, su uglavnom potpuno bezveznice, koje su čak i glupe. Znači, mlada žena. Ja sam verovatno bila zanimljiva i kad sam bila vrlo mlada, zato što sam ja jedna pametna i lepa devojka bila uvek. Ali, čekaj da završim. On je meni rekao, te klinke nemaju probleme, one se samo smeju i sa njima je divan život. A vi žene u godinama, ma beži bre. Pa onda to je jedan, bez obzira na sve njegove kvalitete, on je jedan nezreo muškarac, po našem zovemo detinjasto, i na taj način želi da pokaže neku svoju superiornost. Ja sam to već izjavio. Ja i prije nije samo sada. Kada sam želio to mlado meso, kako ne kažu pilat, ja kupim kilo teletine, zagrijem u redni i probušim rupu kolika mi odgovara. Zato prvo što haras ida, a taj gospodin što sa klinkama radi, da li to radi bez kondoma ili sa? Sa kondomom pere noge kroz čarape! Nisam udržala sveću. Nešto je Jelena donela. Kao poklon, jel' tako? Tako je. Dok ja odjavljujem rundu, tamo će moći Jelena da podeli. Donela sam na poklon knjigu Tajne kreveta poznatih muškaraca. Prvo Eni. Hvala, Jelena. Pa tebi. A meni, hvala lepo. Pa daj njima dvoma. Izvolite, dragi moji. Ovo je za Danijelu. Izvolite. A ovo je za vas. Dragi moji. Večerašnji spektakl je završen. Mislim da vredi još jednom pogledati i podsjetiti se najzanimljivijih momenata večeras.